90. su bile turbulentan period svuda u svetu, a naročito kod nas na Balkanu. Posle završenog rata, Srbija je stekla lošu reputaciju, pa je u mnogim filmovima bila prikazivana u najgorem kontekstu. Godinu dana nakon završetka rata 1996. godine, izlazi danski film Pusher. U njemu je data interesantna priča jednog manjeg dilera u Kopenhagenu, koji posle neuspešnog posla ostaje u dugu prema zloglasnom srpskom narkobosu. Sad u koma, a sad uzgleda 200 grama, ja? Gde je maj, a? Gde je maj? Gde je maj? Det er mange penge. Det er en god deal, han er sikker, svensker. Ej, Rasko, Rasko. Ne pizdi. Ne pizdi, pizdi, ja? Ne pizdi, to neću, moj. Znaš, ne pizdi, molim. Okej, dobro nek je, ima klon toga. Ne so Franke, dublovama, eh? Dublovama, eh? Libre, eh? Da je hier mit penge, eh? Eh? Ha? U filmu se često javljaju dijalozi na srpskom između pojedinih likova, a u posebnom planu su šef srpske narkoorganizacije Milo i njegov pomoćnik Radovan. Da, odmah možete da vidite odakle pisima scenarij inspiracije za ova dva imena. Nisu sigurno otišli na sajt Republičkog zavoda za statistiku da vide koje su najčešće imena u Srbiji. Njih dvojicu tumače Zlatko Burić u ulozi Mila i Slavko Labović u ulozi Radovana. Našim gledaocima je na zaista smešan način prikazan srpski narkoklan koji ima i svoj kafić u Kopenhagenu, oblepljen je posterima i fotografijama Crvene zvezde i Arkana. Ako za trenutak ostavimo po strani celokupnu priču o Srbima, Pusher je zaista kvalitetan film koji vredi pogledati. I drugi i treći deo nisu ništa lošiji. Za nas je posebno interesantan treći deo koji je potpuno fokusiran na Milovu stranu priče. Ako vam se svidio klip, udarite subscribe dugme. A za vas smo ostavili jedno pitanje. Koji vi film znate, a da se u njemu spominje Srbija? Smeden je. Znam. Moj zel vedi? Ja. Ja, si je. Tu su stane? Ja. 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 Ja.